škole da bi odradile ono što se rađilo. Stari zanati, iako nisu zastupljeni kao nekada, ipak ne iščezavaju. Jedan od njih je tkanje, čiju veštinu neguju učenici škole za osnovno i srednje obrazovanje Anton Skala, koji svoju maštovitost i kreativnost izražavaju kroz ručni rad. Trud, volja, posvećenost i ljubav prema tkanju isplatila se devojčicama koje su na ovogodišnjem državnom prvenstvu zablistale i u konkurenciji tri škole uspele da osvoje prva dva mesta. Vežbala sam kod kuće, moj rad je bio najbolji. Jesi li bila sreća nakon proglašenja pobednika? Yes. Vola bih opet, jer je tamo zaista bilo lepo i društvo i sve, baš je bilo lepo. Pokazala sam svoje znanje, što znam da radim. Na 20. republičkom takmičenju Staropazovačka obrazovna ustanova sa dva predstavnika je bila najbolja pored praktičnog dela i u pismenoj proveri znanja o veštinama tkanja, a kako kaže nastavni kolektiv, to je već postala praksa. Devojke su izuzetno dobre. Prethodila je velika priprema. Uopšte, naša deca, bilo ko nije ovo prvo, mi imamo već 6 godina prvo mesto u Republici što se tiče ove struke. I nadam se da će to i tako i dalje da potraje, jer radne su devojke i ovde se obučavaju da budu dobri ljudi. Kreativne i vredne devojčice žele da nakon škole nađu posao koji će im omogućiti da se bave onim što vole i u čemu su najbolje, a to je svakako zanat stvaranja tkanina različitih funkcija sa raznim motivima.